potreba, nije čarob, ništa, šta? Tako je čarob. Ne, sveće koje postaje čarobna, evo gledamo svi kako. Samo je zapali, gledajte, jedan put dunem i ona se pretvori u mara. Sad, taj aplauz koji nije bio, nije bio za mene, da vidimo ko ovde slavi rođendan. Ti si Nika, tako? A vi? A vi aplauz za Niku, dođi brzo kod mene, Niku, da vam kažem samo nešto vrlo važno, ona je čarobnjak, ja samo malo pomažem. Nika, izvoli, samo malo bliže priđu, nemoj se bojiš ništa. Super, ti je bundica, bizne. Ajmo aplauz, aplauz. Bravo, Niki! Bravo! Bravo, Niki! Slavljice, izvoli ovaj čarobni štapić. Nika, vidi, Mila. Tu sam, izvoli čarobni štapić. A mi svi gledamo šta će Nika da izvede. Gledajte ovo, prazna marama nema ništa, ali ponovo, uz malo magije, gledajte, Nika, tu se stvori ona ista sveća. Sad pazi, Nika, ajde, digni štapić malo više ovako teatralnije. Aj, pa digni štapić. Ona je to u sebi uradila, da. A vi obratite pažnju, upalit ćemo sveću. Nika, pazi ovo. Sad Nika sa štapom lagano kucne u sveću. Nika, kucni u sveću. Šta je uradila Nika, drugari? Ona je kucnula i pretvorila sveću u golova. Kako se to uradila?